Oh, ćao drugari! Veliki pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ćemo da radimo reakciju na baka, prase, vesti, medije, distrek. Znači, ovo će da grmi kao nešto obono, tako da sada ćemo da uradimo ovu reakciju. Znači, bukvalno, prošlo je 3 dana od kako izašla pesma. Znači, nisam joj čuo zato što mi nešto nije radio PC, glupavi. Nisam teo da puštam na YouTube preko telefona, nego sam čekao da uradimo reakciju zajedno. Tako da, ostavite like za to, ostavite subscribe, idemo što pre do 120.000 i čeka nas jedno iznenađenje. Zapratite me na Instagramu, @lukamaksimovicc. I da, brzo to radite. Tako da, samo želim da vam kažem da će Facecam malo lagovati, međutim će se to popraviti zato što mi uskoro stiže novi procesor, tako da neće to da laguje. Ali kao što vidite, ovo sam se povećao, brate. Znači, kao što vidite, prvo u kategoriji baka, prase, vesti, official video, s 200.000 lajkova, medije, rip, i znači kaže da je baš uništio medije baka. Tako da sada ćemo da pogledamo i da vidimo da li je to istina ili nas je baka lagao. Bako, pazi šta radiš. Tako da, ajmo da vidimo, puštamo, okej, znači RTS dnevnik, kopirajte brzo odmah na videu, tako da ajmo. Pa para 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 pa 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 pa. Okej, da li bi ja mogu da pevam, napišite dole u komentarima. Ali okej, znači kao što imamo dnevnik, kopija dnevnika, kopija i evo sad mi je stigla poruka kao kopija, bravo, ajde da vidimo. Sam tim ko je radio Matricu, to mi je bitno, glišama da faka, zna se. Nadalje 69 stepeni, da li me se znaš, ali ljudi, ovo zvuči ekstra, besti. Znači, bukvalno, nije ovo autotune, ovo je samo tipa pitch stavio da je baš onako duboko i zna se, baka prase je biznismen, bravo, biznismen. Ali kida, najvažnije vesti, da vidimo šta će dalje da nam kaže baka. Da li se čujemo vesti studija? Gle ga čoda. Kako je čodo stari pička, brate. Like ako bi ga... Like ako bi ga... Znate već šta? Like. Šale. Si studija, gradom neki li krimama ubija. Foto video si se ludnica, u zadruci kiji je ispala guzica. Šta? Ma boli me kurac, ajde me nasmeri bu... Bako, šta je ovo pored tebe? Čekaj da vidim malo bolje, ne vidi se dobro. Dobro. Kurac, a lagano broj jedan suda. Vi ste Brkita, ja... A čo da mi je znači ovo kao fora, brati, kao on je bukvalo i u haslu i ovdje je sad bio neka riba i u teretani, ali bukvalo ono, može transgender. Pominjete me, nasav glas, story lete, aj svoj pap, gonite se brzo, ajde gaz, medij sam jači od vas, sedite, pišete novine. Čekaj, šta piše? Čekaj da im šta piše. Novine, foto, video, dupe. Bukvalno, ali bukvalno. Znači, za baku su bili nenormalni naslovi, tipa kao da se ubio. Tako da, ono, bukvalno je ludo bilo. Inače, sada novine su pretrale, tako da, eto, znači, ovo je bukvalno isprozivao na maks. Znači, baka proziva na maks, nema šta. On je uključio tu vređalicu, što bi se reklo, i neće da stane. Znači, ne može da stane, neće ga zustaviti pre niko. Ako mu neko kaže stani, on će samo reći beži, i to je to. Jer stvarno, koliko je Porsche onaj bajking? Ako neko zna koliko košta Porsche bajking, napiše dole u komentarima. Čekaj, ovo baka bi u slagalici. Ovo baka, lado bi... Čekajte, jel ovo fotomontaž ili stvarno bi u slagalici? Ovo moram da proverim. Baka, prase, slagalica. Gle, stvarno? Do dva. Da me zezaš? Crvenkap. Konačno rješenje prasi. Odlično. Gleg, stvarno! Izgleda mi da vas motiviše ta nervoza. Gleg, stvarno! Moje baka bodlje 3, to nas je dovelo do konačnog, a evo kako ga objašnjavamo. Prase baka. Prase, popularni youtuber Bogdan Ilić, baka prase. Baka bio u slagalici. Na seri da je bio lano u slagalici. Brate, okej, ovo nisam znao.
Koji je naslov bio, koji je naslov bio, moramo da vidimo. Baka Pras pokazao devojku kriju je 10 mjeseci, a tada što je ispričao plavu kosu lepo, aha, ovo je ono kad se sprdao, onda ode Baka Pras, najpopularniji YouTuber, rekli se otkriva kako se, okej, nisam vidio. Vaše gluposti neću da brojim, jer ima više sati nego vikom. Koliko sam lud i koliko porim, doniram puno, volim i kucovi me robim, vaš trač gola, svaki me će točim, više to meni možda... Koliko ovo Lana Lik napunio 9000, koliko je napunio? 9000, 200, ne, koliko je ovo, 9282, GG, 5884. Tverk low Z, već se zna šta baka radi, tamo nešto, tverk low Z, znaš šta je foru, ti, tverk low Z, Čekajte malo, znači to treba malo da se bolje vidi da li je ovo kadar dobro urađen, vidi se da ovdje green screen i nije nešto, tako da bi morali malo da smanjimo mi ovo i da pogledamo kakav je ovdje iza green screen. Au, odličan je green screen, tako da ovdje ću reći da je deska za green screen, iako ne cenjujem pesmu, ali moram da napišem, znači green screen ocena 10, inače nije green screen, ali znate šta je ocena 10, može, ocena je... Čujte, ne znam ni šta pričam, ali uglavnom, ja nisam baka, ja ne ocenjam, tako da ocene 69 za ono bulj. Autori su vam skotovi, tekstovi su vam poloni, zaposleni su vam lobovi, za pare pobižu te sve, laži su vama ok, smrti šta radite sve, ali za vas ima spre, ja vozim Porsche, ja bio o tome, pišete. Realno, znači, pukavno baka vozi Porsche, a oni pišu o tome. Šta što oni ne urede tako nešto pa da imaju oni Porsche, ali eto, baka je ipak za njih tata, što bi se reklo, tako da oni samo mogu da čute i da pišu gluposti dok baka puni džepovi. Ćao, brate, znači bukvalno baka ih je popišao što se tiče ovoga i bukvalno baka im je kralj, car, tata, šta god. Koji deo, slušaj to? Za Kiju i Luno. Lopa! Besti. Brate, zna baka o čemu se radi. I svi znate da baka nije vrana, znači bukvalno pokidala pesma. Znači šta ima da kažem, da je čista desetka kao prvo, znači desetka, nema šta, evo sad ću pogledati, znači samo da prebacim lyrics, baka prase, kamera Emil Sakić, mixi master Bogi Bati, instrumental Gliš Motherfucka, video produkcija baka prase, video edit debug, Tverk Low Z, plavuša, čekaj da imamo šta je o Tverk Low Z. Aha, to je ona likuša, aha, dobro, da ne dobim strike, samo malo. Evo ga, tekst ovdje, mediji rip, bukvalno mediji su ripali posloga, ne znam da li je neko napisao ome. Baka prase mediji, to ću da ima. Idemo vesti, niko ne piše o bakinoj pesmi koji je izbacio distrek na njih. Da, znači bukvalno niko ne sme da napiše sad o tome. A čim bude nešto druge, neka druga drama, nešto ovo odmah će da pišu, ali bukvalno baka prasi mi sada atrakcija. I eto ljudi, nemam ništa više da vam kažemo s toga da se video završio. E sad želim da popravim čisto ovako malo s nama, želim samo da vam kažem da je škola počela. I želim da vas pitam kako vam je u školi, znači kao što možete da vidite i sami, samo sekunda da očistim i ove do notifikacije, čisto kako ne bi mogli da vidite, lol. Kao što vidite, trenutno je 15:31 i kao što vidite ovdje je koji datum, pogledajte, ajde, fokus please, 4. septembra, znači već se 3 dana ide u školu i sada, želim da mi napišete dole u komentarima kako je vaše mišljenje u školi, da li vam se sviđa u školi, da li planirate da ostanete u školi, tako da eto, inače ljudi, ako niste li, još išao sam se malo, kao
nešto ono, izgasam sa šiša i kao što vidite, sviđa mi se ovako i možda ću se ovako sad šišati, morate napisati dole u komentarima šta mislite o tome. Tako da, Baka Prasi Meri Distrek ocenjeno, znači ja ću reći da je pokido kao i da svaka pesma sad u ovom serijalu. Želim da najem da uskoro kreću streamovati zato što sam uzeo novi procesor, tako da ćemo streamovati Fortnite konačno. Znači što sam mi dosta traži, tako da će biti i Fortnite-a. Tako da, ništa, to je bilo to, mi se vidimo u sljedećem klipu. I peace!